Hajmo Beograd, ajde! Gas! Naši su beli, jel tako? E, tako bi trebalo bude. Treba da dam ja svoj dres onome tamo, a? Pa možda na polo vremena. Idi. Brži si, Štrnać, brži si! Vidiš kako druga deca sede? Druga deca imaju dresa. Kaži?
Uzmi jedan dres, otvori to, tamo zapalim pljugu, brate, okay. Treba da je obezbedim našu će na sebe za početak. Eto, može to, može to, može to. Jedino to ne može, jedino to treba da im dam. Uzmi neki šort. Na krilo rane, na krilo! Jel to šort? Jesu, jesu šort. Ajde, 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 tu ga, tu ga! Jedino što ništa ne vidim na ovom ekranu, jebiga, gledam utakmicu, ono tek ništa. A mrzim da zoomiram, odzoomiram stalno, jebiga. Daj. Idi, maži se. Pazi, nije fiksirano. Sviro, nešto liči ovo moje izgoretirano. Nije fiksirano ovo, to je tako, ali pa vidi. Eto, brate, ekipa mu je u napadu, on pije vodu. Uđi Štrbac, uđi malo, brate. Ugan, Jovi, ja uđi Ugan. Ugan, Jovi, ja uđi Ugan. Ugan, Jovi, zabeležen je prvi pogodak beogradskog tima. Da li je to moguće? 45-38. Slučajno, brej! Ovo je dao go i koristi ovaj fazon najsimpatičnijeg. Posesion de balon. Kaži. Ne znam, mislim da rade na slučaju sad. Pa pazi, ja nisam bio s njima, ovaj, dolaze oni kod mene, bili su u gostima i to, ali baš toliko... Nije vidljivo. Da. Ovaj Pametnjaković. Ajde, radi linija ovde. Polako, drži loptu! Go Nathan, go! Go, go alone! Go alone! Ajmo na krilo, Goran, izađemo na krilo. Ajmo na krilo.
Idi Ljubo, idi! Ne daj Jovane! Jovane! Priđi Jovane! Uz igrača priđi! Pa ne radi šta sam ti rekao, Jovane! Šta je sad u pičku, mati? Pa će ovaj... Se boši šo? Šo mi še gdje? Ajmo, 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 ajmo! Šo mi še gdje? E pa jebi ga ovi Francuzi. Gile, krilo je prazno, Gile. Ljubo, krilo, Ljubo! Bravo!